Dobroveče svima želim i želim da se zahvalim što ste došli večeras da ispratite promociju naše Mirjane Marković koja je došla iz Sremske Mitrovice. O njenim delima i o njoj pričat će nam kasnije lično i autorka, a i Goran Jović naš. Ja ću samo da je pozdravim u ime Oaze koja je organizovala ovo, da pozdravim vas koji ste večeras prisutni, da pozdravim našu dragu gošću Mirjanu koja je došla. Vredna je pažnje, kao što vidite koliko je dela izdala. Ne bih htela da odugovlačim sa mojim govorom, jer ćete sve čuti u njenoj biografiji koja će biti pročitana. Mi imamo večeras raznovrsni program, znači neće vam biti dosadno. I muzike, i glume, i pesama, i svega. Za početak bih pročitala jednu Mirjaninu pesmu koja glasi ovako. U snu smo se opet sreli, neka čudna soba i mi. U predahu od putovanja tvoje usne slatke kao čokolada i taman da ih kao vino pijem, shvatih da sanjam. Ova flaša vina i ova čokolada možete se poslužiti kad budete hteli. To je jedna mala prezentacija jer se tako i zove Mirjanina jedna knjiga. Čokolada i vino ili vino i čokolada. Sad bi prepustila gospodinu Goranu Joviću da pročita biografiju Mirjaninu. Hvala Neveni. Za sam početak, poštovani prijatelji, želim vam dobrodošlicu u moje ime, u ime Oaze. Sa nama je i orkestar koji ste imali priliku čuti, orkestar Moše Šišića, gitara Stanko, tako, i violina Ranko. Sam sve lepo rekao. Svaka čast. A sad sledi biografija naše autorke. Mirjana Marković je rođena je 1965. godine u Osijeku, u Hrvatskoj. Diplomirala na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, odsek istorija i stekla zvanje profesora istorije. Na Filozofskom fakultetu Novi Sad završila master akademske studije i stekla zvanje master istoričar. Na Fakultetu političkih nauka u Beogradu kao stipendista Konrad Adenauer Stiftung Foundation, malo teško za izgovoriti, jel te? Specijalizirala za odsek za političke partije, izbore i stekla zvanje strukovnog politologa. Da trebate izgovoriti, jel te? Politikologa i specijaliste za političke partije i izbore. Trenutno zaposlena u Gradskoj upravi za kulturu, sport i omladinu u Sremskoj Mitrovici na mestu samostalnog stručnog saradnika za kulturu. Dugo godina se bavila dramskim stvaralaštvom, režirala mnogobrojne pozorišne predstave i vodila dramski studio Ars pri Centru za kulturu Sirmiru. Također je bila autor i menadžer projekata koji su realizovani preko Fonda za otvoreno društvo Save the Children, IAR Help
Agencije za energetsku efikasnost Srbije radila dosta projekata za Rome i uvela fakultativnu nastavu na romskom 2001. u školi Dobrosav Radosavljević Narod u Mačvanskoj Mitrovici, u kojoj je bila direktor, a nastava se i danas izvodi. Režirao je pozorišne predstave Kapetan John Pipofox, Duško Radović i Krvave svadbe. F.G. Loriki u kojima su glumili Romi, članovi društva za kulturu i prosvetu Roma Bare Jaga iz Mačvanske Mitrovice. Predstave su prikazivane na televiziji Novi Sad i izvođene u mnogobrojnim gradovima Srbije. Objavila je 7 knjiga poezije. Otkrivanje duše 2005, Paučina užitka 2006, Budi mi jutro 2007, dvojezičnu knjigu romskih pesama štampu na srpskom i romskom jeziku, Velike vatre, Barajage 2008. godine, čije štampanje je podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije. Noć, boj u plavo 2009. godine, dvojezičnu knjigu pesama na srpskom i japanskom jeziku, Inficiran ljubavlju i knjigu poezije Vajar 2012. godine i romane Integratno škakljivo 2011. godine, Klik 2015. godine. Autor mnogobrojnih recenzija, poznatih pisaca, zastupljena u više književnih časopisa, antologija poezije u Srbiji, Republici Srpskoj, Francuskoj, Indiji, Turskoj i drugim državama. Ja se preznoj kod ovog biografije, ljudi, svaka čast, ovo treba i pročitati doživjeti. Imala promociju stvaralaštva u Parizu, Frankfurtu, Kalkut, Istanbulu, Beču, u gradovima Republike Srpske i Srbije. Posredstvom ambasade Republike Srbije 2011. godine poklonila 200 knjiga Inficiran ljubavlju, narod Japana, kao i vid pomoći kroz kulturu za katastrofu koja ih je zadesila. Učestvovala na Međunarodnom festivalu poezije u Kalkuti u Indiji februara 2014. godine. Učestvovala i na festivalu poezije u Istanbulu, gde je pored predstavljanja svog književnog rada govorila i o borbi protiv nasilja nad ženama u Srbiji. Predsednik je književne zajednice Sremske Mitrovice, član društva književnika Vojvodine i član udruženja književnika Srbije. Poezija prevedena na nemački, turski, engleski, švedski, francuski, bugarski, japanski, rusinski, portugalski, bengalski, romski i urdi jezik. Sam lepo izgovorio. Dobitnik nagrade Misaonik, nagrade Lirski pečat za knjigu poezije Vajar i nagrade za očuvanje književne baštine Zlatni slovovez društva umetnika Slava iz Niša. U okviru projekta Beračice, osmišljenog od strane Instituta za umetničku igru iz Beograda i galeriju slika Sava Šumanović i Šida, glumila Romkinju i govorila stihove iz knjige Velike vatre u predstavi performans igra Save Šumanovića Beračice 2015. godine na Institutu za umetničku igru u Beogradu, galeriji Sava Šumanović u Šidu i galeriji Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici. Sve objavljene knjige Mirjane Marković su u elektronskoj verziji i mogu se čitati na švedskom sajtu modersmile.školoverket.se, odeljak srpski pisci. Dragi moji prijatelji, ova velika biografija, ja se preznojio, imati čast sa ovakvom damom i jednom velikom, ako mogu tako da kažem, istaknutom našom književnicom, gospođa Marković, jedan aplauz. A sada će gospođa Zorica Đujić, članica Oaze, Đuđić, pardon, pročitati jednu pesmu. Biće neko drugi i neka druga, i poljupci, i vino, i malo tuge i sete, i bit će neke druge oči koje će na tvoje da me podsete. Biće ulica slična tvojoj i kišna noć koja će da plače, kao i ja onoga dana. Biće sve, ali ne ono što je bilo među nama.
nek vreme te opet donese bar na tren, da duši se ugodi. Uzalud zaboravom te pokrivam, takva ljubav samo se jednom dogodi. Sada, dragi prijatelji, uz čašu vina imam tu čast da najavim autorku, gospođu Mirjanu Marković. Izvolite. Na prvom mestu da vas pozdravim sve i hvala vam što ste došli večeras ovde, da ispratite promociju moje knjige, nove knjige Čokolada i vino. Takođe, velika zahvalnost Neveni Džaja i pozorišnoj grupi Oaza i Emi Kitanovski za organizaciju ove večerašnje promocije, a takođe i gospodinu Moši Šišić i Ksanti, koju ćete čuti, i želim da uživate večeras u poeziji. Naravno i u vinu i čokoladi. Sada ću vam pročitati deo iz knjige Čokolada i vino, u stvari zašto pišem. Slatka igra slova. O, kako volim kad išetam iz vlastitog trena. Magična igra mašte i želja. Želim toliko toga. O, zar ne žele i drugi? Moj svet je satkan od ljubavi i strasti. Svaka moja reč ljubavlju zbori i koliko god reči ispisala na belini papira, nikad o ljubavi neću dovoljno reći, kao ni svi pisci pre i posle mene. Zašto volim Marguerite Duras, tu smelu francusku spisateljicu? Zato što je imala petlju da čačka po predelima strasti, da u najobičnijem dodiru prstiju poentira silinu osjećanja. Slatka je igra slova koja hrle u radost rađanja nove pesme i priče, koja će da zadivi oko i napredna čula za užitak. Plava soba je inspiracija za priču onom koji je inspiracija mog stvaranja. Proživljeni momenti zabeleženi u putu hartije, mirisom svojim i dalje mame u odaje snova. A šta je knjiga? Nego san mnogih ocanjan bezbroj puta. Zar nisu osjećaj isti kogoniči stada harali dušom? Zar drhtalo telo nije i pre, a greh? Zar se s nama počini ili vernost od strankinja beše daleka? Zar sumnje i pitanja bez odgovora prvi put se sapliću u vlastitu iluziju? A šta je siroti pisac nego sluga božanskom daru?
Svaki onaj ko misli da je delo njegovo, grdno se vara. Ono je svačije i ničije, ono je svoje i tuđe, ono je i uspon i pad. Jer šta je tron uspona? Nego pošast i glad za vlastitom samoobmanom. Ta igra u lavirintu zadovoljstva stvaralačkog čina me nagoni da još dublje zadirem u skrivena škrinja, žudeći za obalom sreće. A srećna sam dok pišem, dok u meni ljubavi ima za svaku reč koja će odleteti do vas, da vam ulepša dan i izmami osmeh. A sad imamo čast još jednu damu da najavimo. U pitanju je grčka muzika, nešto jako lepo, gospođa Santi Tokmakidou Trifunović. Izvolite. Είσαι εσύ, σε αγαπώ μου στα το πω μόνο μου πίσω, έλα. Μη με παρατάς και κάνω κάμια τρέλα. Στο κοπί χωρίς εσένα να ζήσω δεν μπορώ. Σε αγαπώ μόνο μου πίσω, σε θέλω, έλα. Μη με παρατάς και κάνω κάμια τρέλα. Γύρισε ξανά, σε συγχωρώ. Sada nastavljamo dalje, gospođa Mirjana će nam pročitati nešto jako lepo. U ovaj kišni dan misli se titanski bore. Ako kažem da je prestalo, lažem ko pas sebe i druge. Bol zariven u dnu očnih kapaka, uzalud krije suze. Vreme je oholi gospodar, a mi njegove sluge. I znam da ne vredi bežati od onog što te odavno čeka. Sve je tren neumitni, sve klima i oseka. Dovoljno je da znaš, dovoljno je da znam. Osjećaj je uvek isti. Koliko god probali novih, nikada sa njima nećemo biti toliko bliski. I ne prolazi vreme, već mi u suludom traganju za parčetom sreće. I što bežimo od nas, kad nam se drugo neće. I da zauvek sklopim oči, umorna od svega, umreću jednom, a s tobom biću 1000 puta oživljena. Tegobno vreme, besane noći, surovosti breme, i ovo će, kao što i sve prođe, ubrzo proći. Ne dam zrno za pregrš šarene laže, svoja do kraja, i ne plašim se da ono što mislim i kažem. Cena osobenosti je visoka i koliko god da ponekad i zaboli, ne plašim se skoka, a i padovi su mi dokaz da postoje. Naš draga Ksanti će ponovo da nam odsvira. Ραδιάζει γύρω κι η νύχτα πλώνει σκοτάδι βαθύ. Κορίτσι ξένο κι ανίσκιος πλανιέται μόναχο στη γη. Χωρίς ντροπή αναζητεί τον ήλιο που έχει χαθεί στα παλάτια νεχρή. Μπορεί να το έχουν πλανέψει ακρογιάνιες δειλινά. San koji mesecima sanjam, setim se tvojih reči. Gledam nas kako se gledamo, dok pijemo vino crveno. Drma me nevidljiva morska struja, kao plima i oseka na obali šemne vode. Protutnji kroz telo tvoja ljubav, kao voz teretnjak. I ostaje kao tvrđava u meni, zaklon od svakog zla. Nastavimo dalje sa gospođa Zoricom, koja će također pročitati jednu svoju pesmu.
Čekaj me na polju pšenice, sa klasjem u kosi i suncem u očima, da te dotaknem prstima žudnje, drugačiju, a istu, grešnu, a čednu, i da ti kažem, voleo sam te kao nijednu. Zašto ti govorim čekaj me, a znam da ćeš me čekati, i onda kada se sve stiša, kad polje obuče haljinu lednu, čućeš moj glas u šapatu kiša. Voleo sam te kao nijedan. Čekaj me na uglu večnosti, na dlanu vremena, gde vetrovi još uvek raznose naša semena, a bogovi krčme lepotu. Poznaćeš moj korak i u drugome životu. Sada, dragi prijatelji, imamo jedno lepo iznenađenje, skeč, oaza skeč, Nevena Džaja i gospodin Marijan. Merdeta. Šta merdeda? Kakav merdeda, bre? Kako bi merdeta, ti kažeš zdravo be, pa za tebe, aj. Kaži zdravo. Ma bre, odakle si ti? Iz Vrševac, zadnja pošta Priština. Čekaj, jer si sad iz Prištine ili iz Vršova? Vrševac be, Vrševac. Vršova. Vrševac be. More bre, kakvi vi šitari imate nazive, ne mogu uopšte da se snađu. Zadnja pošta Priština. Evo, gde si tačno rođen? Na njiva. Kako na njiva da si rođen? Kako mora na njiva? Kako na njivi moraš da znaš gde si rođen? Kakva njiva, bre? Ne znam, to moraš pitaš moju majka, ja sam bio mnogo mali. A kad si rođen? Ne znam. Kako ne znaš kad si? Ma 30. februar be. Šta to arbe? 30. februar. A, 30. februar, meni treba tumač. Jer vi znate zašto ste osuđeni? Nemam pojma. Kako nemate pojma? Kako se u stvari vi zovete? Alili, alili. Ali. Ali. Zvani Ljaka Apoteka. Lijeka apoteka. Ljaka Apoteka. To mi je umetničko ime. A umetničko pravo? A pravi Ali. Ali. Tačno? Po. Pa slušajte vi Ali. Izvolite molim vas. Jer znate vi zašto ste osuđeni? Nemam pojma, vaš policajt mi uvode, kaže idite na zatvor i gotovo. Prva optužba. Jednu časnu sestru ste istukli i završila je u bolnici. Časni sestra? Da. Ove časni sestra, ona je bio ninja, be. Kakav ninja, Ba, bre? ninja obukusa na crno, to ide tamo na uljeta i plaši ljude, be. Aj, plaša zatvor. To je bila časna sestra. Kakvi časni pošteni, be, ja to ne verujem, be, to je neki ninja. Slušaj, Šiptar, da ti kažem ja, to nije bio ninja, ali se ona žena obukla slično kao ninja, za to ćeš da odgovaraš. Da odgovaram, već nisam kriv, be, majke mi, be, nisam. Kako nisi kriv kad je žena završila u bolnici, a ti misliš da je ninja? Aj, paša, da tebe, la, bože, da se krzim sa na ljeva ruka da se krzim, o, paša. Ma možeš i na lijeva i na desna, kako god ti hoćeš. Možeš na ljopatu i baklave, šta hoćeš. Ajde pričaj ga taj drugi optužnica, dosta ovaj više. Dobro, druga ti je optužnica, baviš se sa belim praškom. Kako je beli prašak, be? Beli prašak je droga. Kako je beli prašak, ja prodam ljekovi, be, kakva droga, be? Kakvi bre lijekovi? Pa ljekovi, be, za željudac, za gljava, za sve, ljekovi prodam, kakva droga, be, to mi pričaš, molim vas. Slušaj ti, Šiptar, prošlog puta kad su te uhvatili, naša policajka jedna zaboleo je želudac. Kažeš ja imam lijekove za tvoj želudac. Dao si za želudac lekove, ona žena proliv dobila 24 časa u WC-u je bila. Aj, ali ima da toalet kartija, papir.
Aj, paže, to je mnogo strašno. Uhvatila da je prolivo nema toalet papija. Aj, paže, zadovoljava. Ništa, gospodine, vi morate u zatvor, žao mi je. Evo mora u zatvor. U zatvor morate. Aj, koliko mene ne zatvorio me. Svaka čast glumcima, mi nastavimo dalje, Moša Šišić i još jedna muzička godina. Sreća odavno ne stanuje u našom stanu. Preselila se na adresu novu, a plava soba je promenila boju. Čekam da se vrati kao putnik sa dugog puta, da skine kaput s osmehom i kaže da ne želi više da luta. Evo onda ćemo nešto pratiti. Ajde da se pripremi skeč oaza. Ma sve bre, snaje moje, ma sramota mi da kažem kakve su. Svetske, belosvetske lude. Ovu jednu što imam, izgleda i starija od mene. A moje sin voli, toliko je voli, da mene kao majku hoće u dom da stavi, da ne bi smetala njegovoj ženi. I ja te snaje, probile su mi glavu više. Šta radiš ti opet u mojoj sobi? Kako u tvojoj sobi, to je moja kuća.
Čuvaj moja soba ovde. Opet mi ogovaraš. Vidim da u bradu sebi mrvljaš. Slušaj, Snajlo, nemoj da se dereš na mene, i ovako imam slabo srce. Ja slabo srce, a udavala si se po 5 put. Slabo, kako tad nisi imala slabo srce? Slušaj, da ti kažem, jesam se udavala po 5 puta, svi 5 su pocrkali. Ja pa to po tebe, što si mnogo dobra. Pa Snajo, da ti kažem, ne verujem ni da će moj sin da preživi kod tebe. Hoće, Boga mi, hoće. Jel vidite ljudi kakva je? Ma koja je svekrva dobra? Nijedna nije dobra. Čoveče Bože, stalno kuka na mene. Gledaj ko ti prljavo, gledaj sve od naprni, gledaj koliko ima sada u sudoperi i stalno nešto iznalazi. A ja, sirota, pa nemam vremena. Nemam vremena. Ujutru hoće jedno jutro toplu čokoladu, drugo jutro hoće i jaja na oko, treće jutro hoće musli. Hoće žena vitamine, hoće da su daje i po 6. put. Ljudi, ja joj kažem, skuvaj mi kupus slatki. I kaže mi kako treba, da seče kupus, šta treba da uradi. Ma nisam mogla od tvoje zloće. Ona je toliko zlobno stvorenje. Ja se uplašim kad mi nešto kaže. Eto, jednom je tražila da joj skuvam sada kupu. I ja, sirota, sve sam predstavila. I luka isekla, i sve što treba. I zapržila sam ga. Jezda pre vremena, nije trebalo. Ali nema veze. Samo sam zaboravila da uključiš pored. Sam to zaboravila. Znate, moram da vam priznam nešto. Ja imam dosta para, oni ne znaju. 5 puta sam se udavala, sve za neke starce, nasledila sam silne pare. E pa znate, rešila sam da se udam i 6. put. Jao, možeš za nekog samo iz doma štrigala. Za moje pare mogu da nađem i mladića. Jao, pa gde si mi ti za mladića? A šta meni fali? Pa vidiš da je sve na tebi trulo. Jao, molim te, Snajo, to ću da kažem ome sinu. Možeš da kažeš kome hoćeš. I ostavljam ti ovu primaću sobu. Idem u moju sobu da mi se duša odmori. Hvala ti Bože. Jer vidite sa kim živim, a mnogi od vas sa takvima žive. Reći ću vam jednu moju pesmu iz 4. knjige Bane Jaga, Velike vatre. Čuli ste u biografiji da sam mnogo radila sa Romima, režirala pozorišne predstave, uvela fakultativnu nastavu na romskom koja se do dana današnjeg izvodi i zahvaljujući u nekoliko škola i zahvaljujući tome danas rezultat svega toga je veliki broj obrazovanih, fakultetski obrazovanih Roma, što je meni izuzetno drago. I reći ću vam pesmu koju inače govorim i u predstavi Beračice Save Šumanovića, obučena kao Romkinja, govorim na romskom. Kana mungre, pungre, pungranđe, pečorč hele, neko doa sao, čić helela, amenca. Mungroć halavipe sijak, ande sajkam pavo sasto, kana džilabav dželem, dželem, čija vela tući lačke, ore čiro, kan čiro, ande tute, i očikat, pa kaže, kad mi bose noge po travi počnu šarati, nema tog cigana kome neće zadrhtati telo. Moja igra je vatra u kojoj ćeš izgorati celo. A kad zapevam dželem, dželem, neće ti biti svejedno, uzburkat će ti se krv i orositi čelo. A kad te budem pogledala očima garavim, krenut ćeš omađijan za mnom preko polja, jer ja sam ciganka tvoja.
Nastavimo dalje, a pripala mi je ta čast, naša autorka me je zamolila da vam kazujem jednu svoju pesmu i ja ću to rado učiniti. Pesma nosi naziv Raspeće. Raspet između traženja Boga i zemaljske lepote, između čednosti srca i zavodljivih strasti mladosti, u zavrelom nemirnom telu njegova ustreptala duša se bori. Zagledan u večne teme, dobra i zla, smisla, trajanja i prolaznosti, on i ne osjeti čas kada svetlost iz tame prizva strah i nazva ga crnim. I ogorčen beše što silom ne može obuzeti i oduzeti mu od srca molije, preklinjao rečima: ah, anđeli besmrtni što silom slamate prepreke neprijateljske. Pomagaču, iznemogli bez vas, priteknite u pomoć meni bespomoćnom i odagnajte tugu što mi srce slama. Srce moje kucalo i na trenutke zastajalo, a potrebna pomoć moj pristizala. Hvala lepo. I za sam kraj odjela, a to znači da se sve što lepo ima svoj kraj, ali i nije sam kraj. Ako vas interesuje, svi koji želite da kupite knjigu od naše autorke Mirjane, imamo znači čokoladu i vino koje je ovdje izložena, kao ako sam ja mogla da primetim, ima tu još znatnih knjiga, ali autorka će vam sve to objasniti i ovdje je zvanično završena naša prezentacija.